Ambasada Angole u Srbiji obeležila je Dan nacionalnog pomirenja i svečano otvorila novu rezidenciju. Na dan obeležavanja nacionalnog pomirenja u Angoli, 4. aprila, ambasada Angole je na mestu stare zvanično dobila novu rezidenciju, čija je izgradnja trajala nešto više od godinu dana. U izgradnji rezidencije učestvovala je firma Jomil, koja dugi niz godina ima dobru saradnju sa Angolom. Njegova ekscelencija, ambasador Angole u Srbiji, Toko Diakenga Serao, objasnio je značaj proslave 4. aprila za narod Angole. 4. april je značajan za Angolu, jer je skoro četvrtina veka civilnog rata okončano kada su angolske partije potpisale mirovni sporazum 4. aprila 2002. godine i započele nacionalno pomirenje. Danas se slavi 12 godina razvoja i ekonomskog rasta, koji obeležavamo svuda u svetu, kao Dan mira i nacionalnog pomirenja. Šta izgradnja rezidencije predstavlja u odnosima Srbije i Angole? Za nas je ova zgrada simbol jačanja odnosa naših zemalja. Kada u jednoj zemlji sagradite zgradu kao što je ova, onda to znači da želite da nastavite saradnju, jer ne možete nešto tako sagraditi ako ćete sledeće godine ići na neko drugo mesto. Ovo znači da su ljudi Angole, vlada i država za ostanak u Srbiji. Imate jako dobru saradnju sa Jomil kompanijom. Da, imamo dobru saradnju sa Jomil kompanijom. Ona je sagradila ovu rezidenciju i sa njima sarađujemo na mnogim projektima. Imamo mnogo partnera iz Srbije sa kojima sarađujemo u pogledu izgradnje na polju vojne i ekonomske saradnje. Jako sam zadovoljan ovom zgradom, mnogo je lepa. Vidite kako se smeje. General Jovan Čeković, predsednik kompanije Jomil, svečano je predao ključeve rezidencije ambasadoru Angole. Ovaj dan je izuzetno značajan za generala Čekovića, predsednika kompanije Jomil, s obzirom na njegovu dugogodišnju i uspešnu saradnju na mnogim poljima. Jedan od najznačajnijih dana, pogotovo što smo ovakav objekat napravili ovde u Beogradu. Mi ovakvih objekata pravimo po svetu. Imamo negde oko 7-8 kojekakvih objekata koje pravimo po svetu, ali ovo nam je najdraže ovde što smo pravili to za prijateljsku zemlju Angolu i što je to ovde u Beogradu, jer ta će rezidencija da povezuje ne samo Angolu, nego i sve afričke zemlje sa našom Srbijom. Imamo sada jedan veliki projekat izgradnju stadiona fudbalskog stadiona za 25.000 gledalaca i imamo izgradnju jedne bolnice dole u Angoli. Pored ovih imamo druge, kao što su Libija, sad smo se vratili ponovo Libiju i u Irak, ali Angola nam je sada ciljno tržište i mi smo stvarno, kad je u pitanju Angola, mi smo tu prezadovoljni kako nam poslovi idu. Pored ovoga mi imamo i vojne poslove koje imamo sa Angolom. Normalno, pošto jedan segment našega posla je i vojna tehnika, uz sve dozvole koje posjedujemo i radimo. Sad imamo preko 100 ljudi dole u Angoli koji remontuju njihovu tehniku i dovode na viši borbeni nivo gotovosti. Jomil kompanija poznata je po izuzetno uspešnoj saradnji sa Angolom u pogledu izgradnje i vojne saradnje. Posebno se ističe po kvalitetu radova i izvrsnim stručnjacima. Odgovorni izvođač radova u izgradnji rezidencije ambasade Angole je Dragan Novaković, koji nam je rekao o samoj ideji, procesu izgradnje i planu zgrade. Za samo projektovanje je bilo potrebno negde oko 3 meseca. U okviru 3,5 meseca bio gotov projekat od idejnog do glavnog i već je bio predat na saglasnosti nadležnim organima. Od oktobra smo krenuli sa projektom, gradnja je zapravo bila i manje, jer smo mi faktički sa gradnjom, ako se oduzme rušenje starog objekta, praktično sa gradnjom smo krenuli negde početkom marta meseca, a krajem oktobra je objekat već bio u fazi koja je vrlo slična ovoj sadašnjoj, kako gledate. Da li je projekat pravljen po nečijoj želji, zamisli ili je to bio vaš predlog? Ne, objekat je kao ideja ponuđen ambasadoru, odnosno ljudima iz ambasade Angole. Oni su to prihvatili i dopalo im se na prvi pogled, tako da je objekat samo dalje razrađivan
mogu da kažem da se praktično od izvornog projekta ništa nije promenilo. Praktično takva kuća je izgrađena kakva je i prva ideja bila. Svečanom otvaranju rezidencije su prisustvovali ambasadori zemalja sa kojima Angola ima izuzetno prijateljske odnose. Pitali smo ih kako im se dopada nova rezidencija i kakvi su im prvi utisci. Ovo je predivna zgrada i mislim da su ponovo izabrali dobre eksperte iz srpske kompanije. Znamo da je izrađeno od strane srpske kompanije, čime ste pokazali da imate sposobnost ne samo da izgradite zgrade poput ove, već i druge zgrade u Africi. Mislim da ovo pokazuje da su Srbi eksperti i veoma dobri. I to možete da iskoristite ne samo u saradnji sa Afrikom, već i sa Evropom. Kao ambasador Afrike osjećam se kao kod kuće, jer je ambasador Angole veoma ljubazan, on i njegova supruga. Srećan sam da ambasador Angole ima lepu rezidenciju, jer je počeo sa poslom pre nekoliko godina i sada je završio. Sve moje kolege i ja smo srećni što možemo da podelimo ovo sa našim velikim prijateljem i njegovom suprugom. Veoma mi se dopada rezidencija. Ambasador Angole i njegova supruga su naši dobri prijatelji i svaki put kada nas pozovu zaista uživamo. Bazen je jako lep i osjećam se kao kod kuće zbog sunca, bazena i plave boje. Kada sam posetio ovu zgradu pre 6 meseci, još uvek je bila u izgradnji i veoma je impresivno što je ovako brzo izgrađena. I pomalo sam ljubomoran jer želim i ja isto ovakvu zgradu. Zgrada je prelepa, ali za nas ima veći značaj to što se nalazimo u kući ambasadora Angole. On je predivan prijatelj. Imamo divne odnose sa Angolom i dobro je da sa njim i kolegama iz diplomatije proslavljamo današnji dan. Delim reči koleginice ambasade Kube. Za nas je najdivnije što postoje dobri odnosi između Kube, Venecuele, Angole i zemalja prisutnih ambasadora, ali posebno sa Angolom. Kuća je lepa i želimo sve najbolje ambasadoru Angole i njegovoj porodici. Prvi put sam ovde i jako sam iznenađen. Ovo je ozbiljna zgrada i čestitam ambasadoru i njegovoj porodici. Ovo pokazuje koliko je Angola ozbiljna kao zemlja i koliko je ozbiljna saradnja i odnos sa Srbijom. Ovo nije samo zgrada, već pokazuje i nastavak kvalitetnih odnosa Srbije i Angole. Veoma je lepa rezidencija, kvalitet je odličan, arhitektura i bazen je dobar za opuštanje. Nova rezidencija ambasade Angole, pored toga što je obezbedila sigurni smeštaj budućih ambasadora Angole u Srbiji, svakako predstavlja i simbol dugoročne i sigurne saradnje sa Srbijom, što pokazuje da na nju gleda kao na značajnog partnera na mnogim poljima.